Moj savjet kolegama je, to je najvažnije da traješ. Da sam vladar sveta, ja bih volao da bude mir u svetu. Šta vas razveseli? Razveseli me kad čujem dobar vic, a da ga ja ne pričam. Kada popijem, onda sam, nažalost, ja uopšte ne pijem. Na sreću, ne, nažalost. Kada mi je prazna baterija na telefonu, ja poludim. Zameram kolegama, ali nekim, što me čačkaju. Najčešće se iznerviram zbog neke gluposti kad pročitam o sebi neke izmišljene priče. Žao mi je kolega koje volim, dobro pevam, dobro pevaju, a ništa nisu uradili u životu. Ko se zameri meni, taj je najbolji.